za ovu moju nesanicu, za moj problem sa nespavanjem, za moje trešenje, i to što se tresem, da li ću pevati ikada, sam ostala bez glasa, što kreneš psihički, gde si, šta si, samopouzdanje na dnu, 6 godina ništa nisam snimila i tako dalje. Poljulja ti samopouzdanje, znaš. Potpuno to. Tako da para će biti. Ja sam neko ko je rano ostao bez majke i nama nisu pare mogli da pomognu da je spasimo. Tako da meni pare... Niti da je vrate. Ni da je vrate. Meni sva ova zadovoljstva materijalna koja ja sad imam, koja sam mogla da imam mnogo više, realno, ali ajde, ništa mi ne znači i to je taj znao. Ma pare nisu sreća. Tako je, može, mislim, pare nisu sreća. Za mene nisu. Meni su samo olakšavale život. Generalno, hoću da ti kažem, novcem nekad ne možeš da kupiš zdravlje. Tako je, ja sam to prošla. Nekad novac omogući da se neko izleči, skupljamo novac stalno za decu, za ljude. Ali se ne zna šta će biti. Ali nikad ti ne znaš, on ti nije, kako ti kažem, garancija da će neko da ozdravi. Ne. A novcem ne možeš da kupiš ljubav, ne možeš da kupiš lojalnost. Ja moram da te prekinem, Ceco, izvini. Novcem ne možeš da kupiš ljubav u današnje vreme.